Prvi radni dan posle 4 slobodna dana i kraćeg odmora. Praznik se spojio sa vikendom. Za mnoge je to bilo dovoljno za beg od rutine i neko kraće putovanje. Kako ste proveli mini odmor i hoće li biti teško vratiti se na posao posle 4 dana? Divno sam proveo u rođendanskom raspoloženju i naravno da će se biti lako vratiti jer smo se dovoljno i odmorili. Pravo da vam kažem, valjalo bi još jedno 7, ali eto, šta će, mora da se radi. Mislite li da su 4 dana dovoljne da se čovjek odmori? Pa definitivno da bi valjalo da bude i više dana, ali svakako je dovoljno, da kažem, dobro je kada budu i ta 4. Pa kod nas nije bio odmor. A mislite li da su 4 dana dovoljne da se čovjek odmori? Pa da. Ja volim da radim, volim svoj posao. Jel mislite da su 4 dana dovoljno da se čovjek onako odmori? Mislim da da. Ja nisam imao mini odmor. Ne radim u državnim firmama ili šta god, tako da. I kako podneti povratak u realnost, novi nalet nagomilanih obaveza i stresnu svakodnevicu na poslu? Reč jutra dajemo psihološkinji Snežani Repac. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Kako da se vratimo sada? Kako da ovaj ponedeljak posle ova 4 dana ne bude previše bolan? Pa stvarno zavisi od toga prvo kakvi smo mi, drugo gde radimo. Zaista 4 dana je onako samo kao početak nekog većeg odmora. Vrlo je nezgodna mera, ali to se tako pogodilo ove godine. Zašto kažete da je nezgodna mera? Je li nam je lakše ili teže da se vratimo u rutinu posle tako nekog kratkog odmora ili onda kad odmoramo po 15 ili 20 dana? Pa nekako ljudskom organizmu je potrebno barem 7 dana da se onako potpuno oporavi od prethodnog tempa, ali isto tako i da poobavlja ono što je zamislio. U svakom slučaju svi smo imali planove za ta 4 dana kako ćemo postići mnogo, ali izgleda da nismo mogli za 4 dana baš toliko da postignemo koliko smo planirali. 2 dana čoveku treba, kao što je i vikend inače između radnih dana, 2 dana je potrebno samo da se odmori, onda ostaje tih 2 dana da se ispune sva očekivanja, zavisno da li smo ostali kod kuće ili smo negde otputovali. Uglavnom, za putovanje je prekratko, za odmaranje kod kuće opet nedovoljno zato što je uvek previše poslova planirano. Najpametniji su bili oni koji su spojili, koji su uzeli i ponedeljak, utorak i sredu, pa su onda spojili da imaju punih 10 dana. Vi imate i konkretan savjet za šefove. Na koji način sada da dočekaju svoje zaposlene u ponedeljak? Ja sam pomislila da bi bilo dobro kada bismo posle ovog raspusta i kad se sretnemo konačno na poslu, malo posedeli onako da bi se prilagodili na novonastalu situaciju. Znači, taj prelaz iz jedne ubrzane, u stvari, ne da kažem malo i prazniče, ali i da kažem odmorne atmosfere, da bi nekako amortizovali pre svega zbog toga što smo se dovoljno dugo odmarali da bismo već počeli da zaboravljamo posao, ali ga nismo potpuno zaboravili. Sad, pošto smo bili u tom tempu, onako prazničnom, treba usporiti taj tempo, prilagoditi se na rutinu i tu je potreban jedan postepeni prelaz. A on bi mogao da izgleda tako što bismo možda mogli da sednemo, malo da popijemo kafu svi zajedno, da pričamo gde je ko bio, šta je radio, šta je planirao, šta nije. Znači, prosto da podelimo. Što znači ako dođu u 9 sati, do kada da piju kafu i do kada da ćaskaju, a od kada da krenu, da čitaju nagomilane e-mailove? Ako dođu u 9, pa barem pola sata. Pa dobro, pa to je valjda minimum. Pa minimum. Imam sada pola sata, ne znam šta ko radi. Ali elementarno bi bilo dobro za svakoga da podeli sa drugima sve to i da mu se to ne računa kao da zabušava ili da gubi vreme. Nego da je to jedna potreba. Adaptacija, da. E sad, ono što je najveća verovatnoća je da će sada svi koji budu došli imati pregršt posla. To su nagomilani e-mailovi, sve ono što nije odrađeno zbog odmaranja ovo 4 dana. Kako da se ne upadne u paniku, kako da se nekako pribrano pristupi svemu tome?
Ba, zavisi od toga da li smo došli odmorni na posao. Znači, to jesu problemi koje će nas sačekati. Kažem da svako bi trebao pre toga malo duže da se priprema za taj radni dan, da to ne bude onako potpuno isključenje od nekog normalnog tempa života. Znači, da se negde ta nedelja pred ovaj dolazak na posao, nedelja, znači kao dan, posveti tome da se ipak napravi plan u toku dana šta će se raditi, da se sebi predoči šta treba raditi u ponedeljak. Znači, to je već i ta mentalna priprema tokom dana pre odlaska na posao. Znači, kad dođe taj tužni dan povratka na posao, kao Blue Monday, što bih rekli, da se negde ne osetimo zatečeni. A da bismo mogli tako da funkcionišemo, moramo da sebi negde onako postavimo u glavi vizualizaciju svih naših obaveza, kolega sa kojima ćemo se sresti i tako da ne bismo bili potpuno... Da ne dozvolimo da budemo potpuno ophrvani. Ophrvani i tokom dana ćemo sigurno biti manje produktivni. Znači, treba raditi ubrzano, a pre toga smo se odmarali. Znači, zaista je potrebna ta adaptacija, ali to je najviše uz podršku kolega i negde sa odobrenjem rukovodioca ili gazde ili ko već i razumevanja. Koliko traje ta adaptacija? Pa adaptacija u svakom slučaju može da traje dva dana, 48 sati koliko je potrebno da se napravi jedan proces onako obnavljanja organizma, sve zavisi kako je ko proveo praznik, da li je radio fizički nešto, da li je izlazio, da li su ljudi možda negde putovali, pa zamislite koliko im treba vremena. Zato je to prekratko. Da, kad ste spomenuli putovanje, juče je o ovom prazniku govorio i predsednik Srbije. On je konstatovao da smo za vreme praznika imali pravi mali egzodus, tako je rekao, i da to pokazuje koliko se u Srbiji bolje živi. Da li je zaista, da li su putovanja odraz boljeg života ili ljudi kada dobiju tako gratis neke slobodne dane, na sve načine pokušaju samo negde da odu, jer u našim glavama tek kada odemo negde, kad napustimo mesto boravka, mi to računamo kao odmor. Računamo kao da smo živeli. Da. Ali da li je to bekstvo od nekih drugih obaveza i to treba da pitamo. Da li je to stvar i metka ili stvar bežanja? Bežanja, da. Da li stvarno s posla na posao. Pazite, ljudi, koliko, što kažu, u Beogradu vidimo koliko ima Beograđana kad dođu praznici. Znači, to su ljudi koji odlaze da vide svoju rodbinu. To su jedini dani kad mogu da vide. Tako da, prosto ne znam da li je to sad stvar boljeg života. Koliko bolje živimo, to se da videti, to svako za sebe individualno zna. A što se tiče ovih naših praznika, mi nemamo mogućnost da toliko putujemo, pogotovo što, mislim, nekako bolji život bismo mogli da merimo na nekim skupljim destinacijama za moj ovako lični ukus, ako... Mislim, za 4 dana M je malo, M je puno novca, tako da ja stvarno sad ne znam gde je ko išao. Da, pa eto, možemo samo da vidimo na osnovu gužvi na putevima. Hvala mnogo što ste ovoga jutra bili moja sagovornica, psiholog Snežana Repac bila je moja gošća.